poslovanje. Šta rade službe? Šta rade službe? Ja sam hvalisavac, lažem, razumeš, znači ja i gađam gde su najtrije. Dobro, video sam da su tražili da, da napustiš institut zato što ne radiš ništa nego ideš od studija. To je rekao Šahiman, to je rekao Šahiman na Pinku, to je ona rekla, a ona lažno izdaje da ima državni fakultet, jer ozbiljni voditelji tvrde, pazi, ona kaže, imam državni fakultet, a neće kaže koji. Jer ako kaže koji, to je krivično delo. Dakle, ona najverovatnije ili ima neku školu ili nema ništa. I sad možeš da misliš da takva osoba, o čemu se ovde radi? Oni se plaše činjenica. Dakle, nešto što je lako proverljivo, da sam ja to završio, što je prosto proverljivo je, to postoji u Ministarstvu nauke za zvanje, u naučnom kući u kojoj radim, na zvaničnom sajtu, postoje na fakultetu gde predajem, dakle, neke stvari koje je lako proveriti. Oni za te stvari, za koje je lako proveriti, gde imam 40 knjiga, evo ovde piše, rat u Ukrajini finansirao Ministarstvo nauke na osnovu konkursa, ajde da skinemo ovaj celofan, da. Jeli, koje evo, su sve daj, knjige. Ja sam sad kupio u knjižari i sobstvenu knjigu. Razumeš, jer ja sam podelio. Dakle, nešto što je lako proveriti, njih ubija u mozak. Dakle, ja sam imao duel sa Perjanicom NATO lobista, profesora univerziteta Životić. I mi bili na Pinku kod Jovane Jeremić. I oni se pripremili, njih bilo troje protiv mene. I krene emisija tako, izašao u Politici na dve strane moja analiza rata u Ukrajini. Treća uzastopno. I ovo Jeremić kad dovede tu, bez obzira šta ko mislio, i oni su bili materijalni, jer kreće emisija sa mojim tekstom u Politici. Ja ih rasturim činjenicama. I on dođe, meni pošalje jedan gospodin, ajde da kažem, nije bitno, Aleksandar Šešelj. Kaže, zamisli one život i stavio objavu kako država dozvoljava da neko kao ja, koji nije za NATO, za razliku od njega, uopšte može da objavljuje u Politici. Ja pogledam njegovu biografiju, čoveče, diplomirao na privatnom fakultetu Unijom, doktorirao na Megatrendu. Zamisli, a poslanik SNS, i on je jedan od najjačih, i sad uporedi, znači on ima privatan fakultet Unijom. Ja sam završio ekonomski fakultet u Beogradu, koji je najjači u društvenim naukama. Završio sam filozofski fakultet sociologije u prvoj generaciji. Završio sam fakultet političkih nauka, unutrašnju politiku prvoj generaciji. Završio sam istoriju među prvima u generaciji u Beogradu. Magistrirao ekonomiju, magistrirao spoljnu politiku kao najteži odsek. Doktorirao u političkim naukama, u geografskim naukama, u istorijskim, sve na državnom. Pazi, samo gledaj ovo. Samo gledaj ovo. Ako je meni fakultet političkih nauka bio četvrti front u isto vreme, ja sam sa 10% snaga ga završio prvoj generaciji. Prvoj generaciji magistra.